Iskoristimo priliku da kažemo gde se još radi, na kojim gradilištima u gradu. Pored ove tri lokacije koje smo sada obišli, radi se, kao što znamo, još u ulici 7. juli i ulici Ruzmarina. Kada je reč o ulici Ruzmarina, tamo je prvi deo ulice gde on je potporni zid završen, asfaltiran. Drugi deo ulice je do prošle nedelje vodoodmenio svoju vodnu mrežu, oni su svoj posao završili, izvođač se vratio u posao, negde čini mi se subote i tamo su radovi nastavljeni. Radi se trenutno na podizanju šahte, na uređenju, odnosno na pripremi ovih prekopa za asfaltiranje i tamo će vrlo brzo, vratno sledeće nedelje, uslediti konačno asfaltiranje, završetak te investicije. Ulica 7. juli, radovi su trenutno na trotoarima, dakle jedna strana trotoara je završena, druga strana se radi. Takođe se počelo pre neki dan sa radovima na uređenju površina prema stambenim zgradama. Podloga za, na kolovozu za asfaltiranje je pripremljena i tamo, kažem, radovi odmiču vrlo dobro i takođe teku u dinamici koja je ugovorena i mislim da će vrlo brzo i tamo biti sve gotovo. Ono što sledi, a procedura tenderska je završena, Vidovanska i Sremska ulica, to su ulici sa ulici 6. kolosek, tamo je sve spremno, čeka se vodu od, da zameni vodovodnu mrežu, oni su sa tim radima krenuli pre neki dan i s obzirom da nije reč o dugačkim ulicama, bit će to vrlo brzo završeno i krenut će radovi na uređenju kolovoza. Očekuje se vrlo brzo i početak radova na uređenju trotoara u ulici Milivoja Manića i ulici Lava Tolstoja. I iz one prve grupe investicija ostaje još ulice Berovački put, gdje se takođe radi zamena vodovodne mreže i u selo Polje Skražana od centra sela prema Tranjeg, gdje takođe vodo treba da menja vodovodnu mrežu, tako da vidite da otprilike svuda su radovi usklađeni sa drugim javnim preduzećima i očekujemo da se tako i nastavi.